Osnovna škola Moša Pijade u Žagubici opremila je kabinet za matematiku novim inventarom, klupama i stolicama kako bi đacima omogućila bolje uslove za rad, a i lepši boravak na časovima. Uređenje ove obrazovne ustanove je, pored vaspitno-obrazovnog rada, svakako jedan od viših ciljeva u skladu sa novim standardima. Učenici osnovne škole Moša Pijade, izražavajući zadovoljstvo, istakli su da je pun komfor najvažniji, a da je obezbeđivanje kvalitetnih uslova za rad svakodnevno i motiviše da se bolje uči i bolje radi. I to je zaista bio veliki problem za svakodnevni rad i baš nam je drago što smo dobili to. Evo, mi smo sad osmi razred, završavamo za nekoliko dana, ali barem će za neke naredne generacije dosta nove klupe i njima će da služe kad smo već mi bili u takvu mogućnosti da pišemo na onim starim. To je stvarno dobra stvar što je škola kupila nove klupe, omogućila je i drugim generacijama ugodnije da prate čas. I nadamo se da će dalje generaciji posle nas služiti ove klupe i jako mi je drago što imamo nove klupe. Pa znači dosta na časovima i lepše. Biće mnogo lakše pratiti nastavu, a i stare klupe su bile dosta iskrzane, pa samim tim je bilo otežano pisanje na njima. Uređenje učionice gde se odvijaju časovi matematike prokomentarisala je i nastavnik Gorica Avramović. Znači, ove klupe su iznenađenje za nas, to smo juče vidjeli na kraju radnog vremena, a stvarno su nam bile neophodne. Ne samo klupe, nego i stolice su baš ono bile jako loše, tako da smo imali problema i za vreme časa i tako dalje. U svakom slučaju, za buduće generacije znači će mnogo. Na opremanju enterijera i nastavnih sredstava u osnovnoj školi Moša Pijade u Žagubici radit će se i nadalje kako bi učenici mogli da se na najefikasniji način razvijaju kroz školski program i nastavne aktivnosti koje se u ustanovi sprovode. U navedenim predstojećim aktivnostima sigurno je neće izostati ni nesebična podrška lokalnog rukovodstva koje za jedan od osnovnih prioriteta ima i ulaganje u obrazovanje.